Gospodine Neliću, dobrodošli u naš grad. Najprije ću vas zamoliti da prokomentarišete ovu manifestaciju. Pa, prelepa manifestacija, kao što sam rekao, grad Pirot što organizuje. Čuo sam da se to koliko zadnjih 13-14 godina ide, od početka bilo 10, sad je 67, stvarno jedna prelepa stvar za decu i nadam se da će to i dalje da se razvija ovako uspešno kao što je do sad bilo. Došli ste danas malo ranije, obišli naš zatvoreni bazen. Ono što mi očekujemo, eto, imamo i vaterpolo klub koji je još u povoju, očekujemo neku pomoć da taj prelep sport zaživi i u našem gradu. Mi se nadamo, mi u Vaterpolo savezu, od kad sam došao, obilazim ove lokalne samouprave i evo, došli smo danas u Pirot, jedan stvarno prelep bazen, gde želimo sad preko leta da dođe naše, jedna od selekcija naših mlađih, da dođe na pripreme ovde i sigurno tu da krenemo s tim da se jedan i vaterpolo klub razvija. Obišli ste smeštajne kapacitete, ispunjavamo nam i uslove za, eto, i neka takmičenja u budućnosti. Pa sigurno ovde može da se održi za mlađe kategorije, tu nema priče. Mi se nadamo da za vreme tih priprema da možda dođu i neka strana reprezentacija, tamo da se odigra neka revijalna utakmica prijateljska, tako da se skupe ljudi i da vide ovde malo i vaterpolo na nekom većem nivou. Na čelu ste Saveza vaterpolo, najtrofejniji naš sport, nije lako ostati na vrhu. Šta vas čeka u narednom periodu? Pa najvažnija stvar je sigurno finale Svetske lige u junu u Beogradu. Pre toga imamo sad finale Evrokupa koje je u aprilu u Zagrebu, ali to finale u Beogradu je kvalifikaciono takmičenje za olimpijske igre. Ako budemo prvi tu, automatski smo se kvalifikovali za olimpijske igre u Tokiju 2020. I to nam je najvažnija stvar ovog leta. Imamo posle toga i svetsko prvenstvo u Koreji, gde isto idu dva sa svetskog prvenstva na olimpijadu i ja se nadam da ćemo se kvalifikovati u Beogradu sigurno. I to nam je neka želja, zato smo i uzeli da se kandidovali da uzmemo to finale. Kakve situacije širom Srbije, imali klinaca koji će vas naslediti, vas i sve ove generacije koje su nam doneli toliko radosti? Pa ima, kod nas je vaterpolo, zna se, već decenijama na jednom vrhunskom nivou, sigurno da će to da se nastavi i dalje, mada treba se uvjeti. Ovo je vaterpolo, kao što većina ljudi zna, to nije fudbal, košarka, to je društvena odgovornost i to je jedan sport koji se ljudi bave iz ljubavi, kasnije normalno kad neki vrhunski nivo to može nešto od toga da se zaradi normalno, ali u principu je društvena odgovornost i kod nas je donao mnogo, mnogo tih medalja, mnogo, mnogo uspeha i opstaće sigurno sad. Ja se nadam da ćemo da nastavimo na ovom nivou.